Dobroveče. Hvala vam što ste večeras u našem kulturnom centru. Otvaram tribinu pod naslovom Globalna međurealnost, to je naslov mog večerašnjeg izlaganja. Ali pre nego što budem govorio o ovoj temi, vašoj pažnji, hteo bih da preporučim jedan esej koji sam pre desetak dana napisao za internet stranicu Kulturnog centra, za rubriku Agora, o jednom vrlo značajnom i zanimljivom francuskom intelektualcu, geopolitičaru, kontinentalisti Alanu de Benoist, pod naslovom Alan de Benoist, filozof kontinentalizma. De Benoist je našoj javnosti poznat od 90. godina 20. veka, kada su prevedeni neki njegovi eseji i ogledi. Inače, kao što rekoh, jedan od najznačajnijih evropskih mislilaca kontinentalista, osnivač jednog interesantnog filozofskog kruga nove desnice u Francuskoj, izradio jedan vrlo zanimljiv geopolitički koncept koji je naslovio kao Evropska federalna imperija, napisao mnoštvo radova i dela, istakao se ne samo kao autor, nego i kao priređivač, sarađuje sa pokretom ruskih novih evrazijaca, iz čega se da naslutiti i njegova osnovna geopolitička orijentacija. On je za jednu emancipovanu Evropu, oslobođenu pre svega angloameričkog uticaja, za saradnju Evrope i Rusije, odnosno njegove Francuske i Nemačke, i mogu slobodno da kažem da je i prijatelj Srba. On je osudio NATO agresiju 99. godine i okupaciju Kosova i Metohije. Kod nas su prevedena dva njegova vrlo važna i zanimljiva rada, ogleda. Prvi ogled je zapravo 25 njegovih ogleda o nacizmu i komunizmu od 1917. do 1989. To su ogledi o totalitarizmima koji su obeležili 20. vek. I druga, meni lično posebno interesantna, je politička monografija pod naslovom Karl Schmitt današnjice, gde se on zapravo pojavljuje kao izuzetan poznavalac dela velikog nemačkog pravnika. On zapravo u ovoj političkoj monografiji staje u odbranu njegove ličnosti i dela od zloupotreba jedne grupe američkih neokonzervativaca koji su Schmittove teorije o ratu protiv terorizma i pravednim ratovima, odnosno, da, dobro sam rekao, pravednim ratovima, pokušali da na neki način ideološki zloupotrebe i ugrade u svoje viđenje svoju koncepciju onog čuvenog rata protiv globalnog terorizma, Bušovog rata koji je usledio posle 11.9. U ovoj monografiji de Benoist se pojavljuje kao vrstan poznavalač Schmittovog dela i dokazuje vrlo ubedljivo da je zapravo reč, mislim na Schmitta i na američke neokonzervativce, o dva potpuno suprotna viđenja međunarodne politike i međunarodnih odnosa. Tako da, s obzirom da je reč o prijatelju Srba i prijatelju Rusa i jednom od Evropljana u onom pravom značenju te reči, ja verujem da će eto taj esej privući određenu pažnju, a kažem opet, posebno bih preporučio ovu monografiju o Karlu Schmittu, jer mislim da je vrlo dragocena. E sad, u jednom od svojih retkih intervjua de Benoist je govorio o, komentarišući aktuelne međunarodne odnose, o međuvladavini. Šta je iz njegovog ugla međuvladavina? To je zapravo jedan tranzicioni prelazni period od sveta unipolarizma ka svetu multipolarizma. Tako da otvoreno priznajem da je on na neki način, dakle, da sam pod utiskom i onoga o čemu je on pisao ovu tribinu, naslovio kao globalna međurealnost. Ima tu
raznih variacija na ovu temu, recimo profesor Trifković govori o svetu nestabilne multipolarnosti, ali u suštini sadržinski svi mislimo na isto. Dakle, od momenta svetske ekonomske krize, koja je zvanično obelodanjena 2008. do danas, svet zaista više nije unipolaran, ali mi ne možemo da govorimo ni o multipolarizmu u pravom značenju te reči. E, dakle, u tom nekom međuprostoru nastaje to vreme međurealnosti, međuvladavine, čiji smo savremenici. Ideja mi je da vam večeras zapravo izložim jedno viđenje aktuelnih međunarodnih političkih događaja koje se ne može pročitati u ovim takozvanim medijima glavnog toka. Niti kod nas, a pravo da vam kažem, ništa bolja situacija nije ni u svetu, ali sve ovo o čemu ću vam večeras govoriti sam više puta proverio iz više različitih izvora, jer takva mi je priroda posla, sarađujem sa dosta ljudi, i to su uglavnom vrlo relevantni izvori. A shvatit ćete zbog pristupa ovoj temi zašto ih nema u glavnim medijima. Zato što vi uvek kada sa ovakvim temama koketirate ili ih iznosite, vi se uvek izlažete riziku da vas optuže da ste nekakav teoretičar zavere. Iako istorija nije ništa drugo, politička istorija, nego zavera. A šta je zavera? Udruživanje određenih društvenih, socijalnih, nacionalnih i drugih grupa radi ostvarenja određenih konkretnih interesa i ciljeva. Tako da bih se ponovo pozvao na onu čuvenu rečenicu nikog drugog nego američkog predsednika Roosevelta, kad su ga 30-ih u kongresu pitali u vreme velike krize šta se dešava, ima li vlada plan izlaska iz krize, on je odgovorio: gospodo, u vrhunskoj politici ne postoje slučajnosti, a kada se one i dese, deo su vešto osmišljenog planiranja. Tako da, pošto govorim pred jednim ozbiljnim auditorijumom, verujem da ogromna većina od vas veruje da ovo što sada ću vam izložiti zapravo ne može da bude slučajnost, već je deo jednog vešto osmišljenog plana. Ali i da tu budem sasvim precizan, hvala Bogu, i to zaista kažem s mnogo uverenja ličnog, da čoveku nije dato da planira budućnost. Pa to nam prosto nije dato. I to je mnogo dobro. Ne daj Bože da smo u prilici da planiramo budućnost. Evo vam Crne Gore, pa vidite kako to otprilike izgleda. Da, dakle, kao što znate, najčešće sebe ne volim da citiram. Mislim da je to prično i nepristojno. Ali evo, večeras ću napraviti jedan izuzetak, pre svega zato što to u osnovi i nisam prosto usamljen u tom razmišljanju i taj jedan stav do kog sam došao još 2010. godine i dosta ga podrobno opisao u jednoj svojoj brošuri pod naslovom Rad za duše ljudi se pojavljuje u nekim izveštajima mnogo ozbiljnijih autora nego što sam ja. Naime, tada sam ustvrdio, to je bila dosta ekstravagantna teza, kako je zapravo proces globalizacije porodio jedan neobičan fenomen koji sam nazvao dve Amerike, dve Rusije, dve Kine, nekoliko islamskih svetova i nekoliko projekata Evropske unije. Sve sam te tvorevine nazvao geopolitičkim entitetima koji se, da bi paradoks bio kompletan, međusobno povezuju i udružuju na transnacionalnom ili na regionalnom nivou.
Tako da vi imate često čudne situacije koje ova kolokvijalna nauka o međunarodnim odnosima uopšte ne može da objasni. Jer kako recimo da objasnite savez komunističke Kine sa Atlantskim Sjedinjenim američkim državama od 70. godina 20. veka ili čudan savez atlantizma i islamizma u Bosni i Hercegovini, a opet s druge strane imate savez te iste kontinentalne Kine sa Rusijom, one druge Kine sa Rusijom u okviru Šangajske grupe, ili recimo savez pravoslavlja i islama u Abhaziji, primera radi. E sad, ako je ta teorija delovala ekstravagantno 2010. onda događaje iz početka ove godine pokazuju da se mi zapravo nalazimo, po mišljenju mnogih uglednih teoretičara, zapravo na početku jedne potpuno nove epohe, gde su analize i predviđanja budućnosti jedan krajnje složen proces. Tako da se prosto i ovakve teorije ne mogu a priori odbacivati i proglašavati teorijama zavere. Odnosno, nadam se da niko ozbiljan ne odbacuje nešto što je recimo aktuelni papa rekao, kada nas je obavestio da je u toku Treći svetski rat, za koji je rekao da mu je glavna karakteristika da se vodi, citiram, u etapama. On je tu svoju tezu ponovio posle onog terorističkog napada u Francuskoj novembra 2015. godine, 13. novembra, dakle u petak 13. novembra 2015. godine. Ja sam boravio prošlog leta u Parizu, razgovarao sa nekim ljudima, oni još uvek ne znaju ni ko je izvršio taj akt, ni koliko je ljudi tu stradalo, ni da li su ti ljudi stradali itd. Dakle, to vam je taj Treći svetski rat koji je porodila zapravo epoha globalizacije koja pokazuje jednu čudnu, neobjašnjivu i vrlo opasnu unutrašnju protivrečnost na jednom društvenom planu, a to je da ona istovremeno jedno društvo integriše i dezintegriše. Zato su i nastale dve Amerike, dve Kine, dve Rusije, nekoliko islamskih svetova i tako dalje. Dakle, svi ti geopolitički entiteti, pojmovi, paradigme, obrasci su direktna posledica procesa globalizacije. Imamo jednog sjajnog sociologa kod nas, Zorana Vidojevića, koji o tome dosta pisao kao naučnik, i on ima jedan rad pod naslovom Kuda vodi globalizacija, opisujući slikovito ove procese kao jednu podeljenu jabuku koju svi možemo vrlo lako da zamislimo. Dakle, šta se dešava u ovoj 2020. godini? Mislim da se okončava jedan proces hibridnog rata koji globalističke elite vode protiv onih političkih pokreta i snaga u svetu koji teže resuverenizaciji ili ponovnoj suverenizaciji svetskog poretka. Hibridni ratovi su vrlo neobični ratovi. To su ratovi koji se istovremeno vode i ekonomskim sredstvima i putem medijske i psihološke propagande. A kao što vidimo, tokom ove godine ušli su u jednu potpuno novu fazu kada globalističke elite ne prezaju ni od upotrebe oružja za masovno uništenje, bakteriološkog oružja. Tako da smo mi sada ušli u jedan proces koji je za čitavo čovečanstvo vrlo opasan. Šta se to dešava zapravo od početka godine? Prva provokacija se dogodila 3. januara kada je saopšteno da je ubijen komandant Islamske iranske revolucionarne garde Sulejmani,
u Iraku, reč je o jednoj i simbolički i na svaki drugi način vrlo važnoj ličnosti u Iranu, i svi su taj udar na Sulejmanija, ubistvo Sulejmanija, doživjeli kao provokaciju duboke države protiv predsjednika Trumpa. Duboka država pokušava već 4 godine da predsjednika Trumpa uvuče u rat po svaku cenu, naročito sa Iranom. Predsjednik Trump se od te ideje dosta vešto brani, nekada onim gromopucateljnim svojim tvitovima, iza kojih zapravo ne stoji ništa. Predsjednik Trump je u odnosu na prethodnog predsjednika Obamu mirotvorac u pravom smislu te reči. A kakav je svet u kojem živimo, najbolje govori podatak da je Obama dobio Nobelovu nagradu za mir, iako je on pokrenuo užasne ratove širom sveta za 8 godina svog mandata. Od arapskog proleća pa nadalje. Na ovu provokaciju američke duboke države Iranci su, što nećete pročitati u zvaničnim medijima, žestoko odgovorili. Onda smo nekoliko dana slušali vest kako nije bilo nikakvih žrtava, kako je to bio odgovor za unutrašnju upotrebu, da bi sami Amerikanci krajem meseca priznali da su posle tih udara imali velike žrtve. Naravno, Amerikanci nikada ne priznaju svoje žrtve, ali eto, ovoga puta se desilo, negde oko 100 ubijenih i 110 ranjenih je bila posledica iranskog odgovora na ubistvo Sulejmanija. I desilo se još nešto. U avionskoj nesreći iznad Afganistana stradao je Michael DeAndrea, čovek koji je direktno odgovoran za ubistvo Sulejmanija, jedan od najznačajnijih obaveštajaca američkih na prostoru Bliskog istoka. To se desilo 27. januara, tada je stradalo u avionskoj nesreći još 40-ak američkih vojnika, a sutradan još 40-ak takođe u avionskoj nesreći u Iraku, iako nikada američki avioni nisu padali u tom delu sveta, pa mnogi tvrde da je to zapravo osveta Trumpa dubokoj državi. I takav jedan scenario je mogući. 31. januara smo dobili Brexit. Posle 4 godine mrcvarenja i mučenja dogodio se Brexit, ali šta je Brexitu prethodilo? Prethodio je Megxit. Dakle, afera unutar kraljevske porodice koju neki moji prijatelji koji žive u Londonu tumače kao jedan strašan udar i osvetu globalističke države samoj kraljici, koja je bila za izlazak Velike Britanije iz Evropske unije. Ona je to saopštila u vreme onog njenog čuvenog čaja u 5, neposredno pred referendum juna 2016. godine, i tada je zaista postalo jasno da je ono o čemu smo pričali i na našim tribinama, a to je da je svetska kriza ne samo kriza neoliberalizma, nego i zapadnocentrične slike sveta. Dakle, postalo je tada jasno kada su Britanci izašli iz Evropske unije da je to zaista tako. Ali posmatrali smo jedan proces duge 4 godine jednog unutrašnjeg mrcvarenja Velike Britanije koji je premijer Johnson na kraju realizovao, i sada je veliko pitanje kako će biti britanska politika, naročito u Evropi, da li se Britanija vraća onoj svojoj staroj strategiji iz 19. i dobrog dela 20. veka, to je politika ravnoteže sila, i za nas je posebno zanimljivo pitanje koliko će se ta nova Britanija za 2-3 godine, sada ona nema te resurse, baviti Balkanom. To je takođe za nas Srbe važno pitanje, ali na to pitanje će odgovor dati vreme. Vrlo je važan događaj i smena ruske vlade. Desila se na srpsku novu godinu 14. januara, pritom je 7. januara na pravoslavni Božić predsednik Putin bio u Siriji, iznenada se
našao u Siriji, razgovarao sa predsednikom Bašarom el-Asadom i 14. januara na opšte zaprepašćenje svih svetskih obaveštajnih službi smenio kompletnu rusku vladu na čelu sa premijerom Medvedevim. Neki ruski analitičari, pre svih čuveni Igor Panarin, tvrde da je predsednik Putin to uradio u poslednjem trenutku, jer su globalističke elite mu pripremile drugačiji scenarij od scenarija njegove smene, koji je po svemu sudeći trebao da bude realizovan uz pomoć 6. ruske kolone, a to nije ona opozicija sa takozvanog Blatnog trga, to nije ni šahista Kasparov, ni bloger Navalni, to su one levoliberalne, jeljcinovske, trockističke strukture koje predsednik Putin nije uspeo da skloni s vlasti, koje su pre svega vezane za ruski finansijski sistem. Scenario je trebao da bude realizovan po Panarinu preko Belorusije, koja inače u poslednje vreme koketira sa Zapadom i zapadnim obaveštajnim i drugim strukturama, uključujući i predsednika Lukašenka. Dakle, jedan istraživački tim je pronašao jednu zanimljivu slučajnost da Belorusija, zamislite, ima trgovinski suficit u odnosima sa Velikom Britanijom. Nemaju Britanci gde da kupuju građevinske mašine i traktore nego baš u Belorusiji. Da li je to slučajno? Naravno da nije. To je jedan kanal finansijske podrške predsedniku Lukašenku. Ideja je bila da se uspostavi Savez Rusije i Belorusije i da se predsednik Putin na jedan elegantan način skloni tako što bi prvi predsednik tog saveza, koji bi, razume se, podržao Medvedev i grupa kojoj on pripada, liberala u Rusiji, naravno nisu to liberali u onom klasičnom zapadnom značenju te reči, u svakom slučaju Lukašenko je trebao da bude prvi predsednik, a Putin da bude elegantno sklonjen. Međutim, predsednik Putin je pokazao prosto još jednom da ima nerv i intuiciju jednog obaveštajca. Ruska obaveštajna služba imala fantastične informacije, niko u svetu nije znao da će biti smenjena ruska vlada, tako da možete mirno da spavate. Ponovo su Rusi pokazali visok stepen patriotizma i inteligencije u odnosu na Zapad i ove koji im planiraju novu revoluciju, nekakvu novu revoluciju. Inače, objektivno, stanje u Rusiji vrlo teško. Ali je ono rezultat ne samo zapadnih sankcija, nego velike korupcije, zatim loše strategije vlade premijera Medvedeva. I ja sam i u razgovoru s nekim Rusima shvatio, znate, to vam je taj problem rasta. Kada naviknete stanovništvo da se bolje živi, pa odjednom imate, nemate ni stagnaciju, ali nemate ni rast. E, tu je nezadovoljstvo stanovništva najveće. Valjda je to prosto deo i neke socijalne psihologije ljudi. Sličan fenomen uočavam i u Srbiji godinama unazad. Kad god se bolje, malo bolje živi, ljudi su još više nezadovoljni. Ne živi se, naravno, daleko od toga se živi dobro, ali kad god malo poraste standard, narod je još više nezadovoljan, zato što su očekivanja još veće. Dakle, sada se u Rusiji dešava zapravo nastavak tog procesa, ono o čemu naši mediji takođe ne pišu, ali u Rusiji se vodi ogromna debata o zapravo jednom novom ciklusu podržavljenja takozvane Sberbanke, koju mi svi dobro poznajemo, jer radi na ovim prostorima, koja je bila faktor destabilizacije ruskog finansijskog sistema. Nova vlada premijera Mišustina je na neki način ponovo podržavila tu banku i sada se vode velike polemike tamo, otkuda taj novac, zašto, zbog čega. Tu su nevjerovatno slični nama.
Glava me zabolela ovih dana slušajući njihove TV emisije. Tu se vidi da smo isti narod. Ali dobro, za razliku od nas koji ne priznajemo nikakve autoritete, oni makar priznaju autoritete vojnika i sveštenika. Kako je napisao jedan Rus još u 19. veku, kaže, Srbi su narod sklon demokratizmu. Svaki narod ima tu sklonost, ali Srbi naročito izraženo tu sklonost ka demokratizmu. Naravno, on je to negativno. Radi se o Leontjevu, on je to negativno. Smatrao našom lošom osobinom. I kad pogledate našu istoriju, mi smo svakog kralja srušili, nijedan nam nije bio dobar. I uvek smo rušili i naše predsednike, i uvek smo govorili samo da ode sa vlasti, pa ćemo posle toga da vidimo šta ćemo da radimo. A posle toga ne znamo šta ćemo da radimo. To ste vi rekli. Da, ali ubedljivo najzanimljivija situacija je u Kini. I tamo je situacija vrlo dramatična. I to nema nikakve veze sa ovim koronavirusom. Odnosno ima, ali je to samo povod. Savremena Kina se suočava sa najvećim problemima u poslednjih nekoliko decenija. I tamo taj takozvani hibridni rat, o kojem piše Igor Panarin u svojoj jednoj sjajnoj knjizi koja je objavljena prošle godine kod nas, on dostiže kulminaciju. Ovo je politički virus. Koronavirus je politički virus koji preti da do kraja destabilizuje Kinu. O čemu se radi? Nema nikakve sumnje da se radi o bakteriološkom ratu, biološkom ratu, virusu koji je napravljen najverovatnije u laboratoriju u Londonu, u Salisburyju, koji je zatim prenet u laboratoriju u Wuhanu. Tamo se nalazi zajednička jedna francusko-kineska mešovita laboratorija. I ako su ruski obaveštajci sjajno reagovali, pa se za smenu ruske vlade nije znalo, mogu slobodno da kažem, izvinjavam se braći Kinezima, njihove obaveštajne službe su u ovom slučaju strahovito podbacile. To govori da kineska društvena i politička elita nije monolitna. Wuhan nije slučajno izabran kao mesto gde će ta epidemija dalje da se razvija. To je središte takozvane unutrašnje Kine. To je grad koji je saobraćajno čvorište, trgovačko čvorište. To je grad u kojem je srušeno kinesko carstvo 1911. godine. To je grad koji je vazda imao neke opozicione karakteristike i revolucionarne karakteristike. Šta je ideja? Koronavirus je, javlja mi jedna ptičica iz Londona, zapravo po svemu sudeći patentiran, dizajniran za Kineze. Isključivo za Kineze. Ove priče o koronavirusu u Italiji, Srbiji i tako dalje su budalaštine. Da je to istina, svedoči vam jedna izjava koju je predsednik Putin dao u martu prošle godine, koja je zaprepastila i iznenadila svet. Pazite, to je javno izjavio predsednik Putin, možete da ukucate tu njegovu izjavu na Google-u. On je rekao da se nešto čudno dešava na teritoriji Rusije tako što pojedine obaveštajne službe uzimaju DNK od svih etničkih naroda i grupa koje naseljavaju teritoriju Ruske Federacije, iz čega je on izvukao zaključak da se priprema bakteriološko ili biološko oružje samo za Ruse. Ovo vam je scenario primene tog istog oružja samo za Kineze. Naravno, virus sam po sebi nije toliko opasan. Opasne su namere pojedinih unutrašnjih struktura u Kini,
koje su vezane za globalističke elite i koje po ruskim analizama, dakle ništa ne govorim na pamet, žele da sruše predsednika Sija. Kako oni to rade? Primenom izuzetno represivnih, strogih i nepotrebnih mera. Ovo nije prvi put da se Kina suočava sa ovakvim epidemijama, ali nikada se na ovakav način nije reagovalo. Da se zatvaraju čitavi gradovi, da se sprečava proizvodnja. Ja imam jednog rođaka koji živi u Kini, tamo je nova godina od 25. januara, on se obično bi došao ovde nešto pre te nove godine, vraćao se sredinom februara, on je sada produžio avionsku kartu do 9. marta, zato što u Šenženu, gde on živi 5,5 godina, ništa ne radi. Te provincijske elite su zapravo vezane za ove globalističke krugove i one u stvari pokušavaju da kod Kineza stvore nezadovoljstvo centralnom vladom i samim predsednikom Sijem. I otuda te priče koje možete pročitati u novinama da centralna vlada nije dobro reagovala, da se sporo reagovalo, da čak mi je ovaj moj rođak rekao da su u Šenženu zabeležene i nestašice hrane. Verovatno veštački izazvan. Dakle, to vam je taj hibridni rat koji se vodi. Ishod tih procesa u Kini je vrlo teško u ovom trenutku pretpostaviti. Očigledno je po ruskim analitičarima da predsednik Xi ima samo poverenje u armiju, ali ne i u ministarstvo. Dakle, oni smatraju da se tu radi o jednom žestokom unutrašnjem sukobu između premijera i predsednika. Rusi imaju jedan izraz, grupirovka kamsamoljec. Ko su ti ljudi u strukturi komunističke partije? To su bivši omladinci koji su u procesima privatizacije postali jedna poslovna i partijska elita, koja je, naravno, oni je zovu i Šangajska grupa, koja preko tih svetskih finansijskih tržišta vezana za te globalističke centre uticaja i, razume se, koja bi da ruši predsednika Sija. Zašto im je predsednik Si na meti? Zato što je on proruski nastrojen. I oni žele da ga sruše po svaku cenu. Zašto su Rusi zabrinuti? Naravno, tu zabrinutost nećete čuti javno od predsednika Putina, ali ćete je čuti od ozbiljnih analitičara koji se bave Kinom, čak mogu da vam otkrijem jedan detalj. 14. i 15. marta će se u Moskvi održati međunarodna naučna konferencija o događajima u Kini, o savremenim događajima u Kini. To govori koliko je situacija u Rusiji shvaćena vrlo ozbiljno. Zašto su Rusi zabrinuti? Zato što istorijsko iskustvo njihovo u odnosima sa Kinom govori da u slučaju destabilizacije vlasti u Kini, a situacija je sada, da se razumemo, katastrofalna. Dakle, blokirana je proizvodnja, ljudi ne mogu da međusobno komuniciraju. Deo ljudi koji se vratio u kinesku provinciju ne može sada da se vrati u taj isti Wuhan i u druge velike gradove. Tamo je u toku kineske nove godine jedna velika unutrašnja seoba naroda. 194 milijarde dolara je upumpano u finansijski sistem kako bi se očuvala elementarna likvidnost. Dakle, ovo je, verujte mi, situacija koja je, barem što se tiče Kine, potpuno ravna ratu. I nije slučajno da pristalice predsednika Sija baš upotrebljavaju tu reč, taj izraz, rat. Naravno, imate ratove o kojima CNN piše, izveštava, a imate i ratove o kojima CNN ne piše i ne izveštava. E pa to je rat o kojem oni ne pišu i ne izveštavaju, ali koji je uveliko u toku i od čijeg zapravo ishoda, da ne zazvučim patetično, ali zavisi sudbina
čovečanstva. Kažem, zašto su Rusi zabrinuti? Zato što su potpuno svesni oni činjenice da se krah Sovjetskog saveza desio onoga trenutka kada su zapadni centri uticaja i moći i mondijalistički krugovi uspeli da iz tog zajedničkog tadašnjeg komunističkog lagera izvuku Narodnu republiku Kinu i da je uvuku u sve te trostrane, trilateralne komisije, sve te mondijalističke saveze i organizacije. Dakle, krah Sovjetskog saveza i njegovo zaokruživanje kao središnje zemlje, kao heartlanda, ne bi bilo moguće da nije bilo te breše u komunističkom pokretu koji se desio posle smrti Mao Ce-tunga, i naravno Jugoslavija na čelu sa Titom je bila prva koja je izdala Ruse i koja je prešla na stranu Atlantističkog bloka 1948. godine. Mi smo strateški bili važni, ali naravno nismo u onim širim razmerama imali baš toliki značaj kao što smo vaspitavani i učeni, kao nekakvi predvodnici pokreta nesvrstanih. Tako da Rusi imaju jedno vrlo loše istorijsko iskustvo. Oni su imali jednu ogromnu hiljadama kilometara granicu gde se neprekidno vodio rat, o kojem takođe mediji nisu pisali. U vreme hladnog rata, tamo se neprekidno, stari se sećaju, ratovalo, puškaralo, to je bila nestabilna granica. Nepoverenje dela ruske intelektualne elite prema Kini se možda najbolje ogleda u jednom radu Aleksandra Dugina pod naslovom Osnovi geopolitike. To delo je nastalo 1996. godine, kada on predlaže bukvalno da ruska geopolitika u odnosu na Kinu bude politika podsticanja separatizama unutar Kine. On je čak išao toliko daleko. Kasnije Dugin odustaje od te orijentacije, jer predsednik Xi i predsednik Putin potpisuju jedan ugovor o strateškoj saradnji, koji je kulminirao svih ovih godina, pre svega obnovom međusobnog poverenja, konačnim definisanjem međusobne granice i saradnjom na prostoru Evroazije, koja je naravno noćna mora za Atlantiste. Sam Kissinger jednom prilikom izjavio da je Savez Rusije i Kine noćna mora za američku geopolitiku. I evo da se dotakne malo i stanje u Americi, tamo već, kao što znate, 4 godine vlada jedan kulturni rat, što je samo jedan eufemizam za jedan ozbiljan rat unutar opet američke obaveštajne zajednice. To je rat predsednika Trumpa i duboke države. Priča o impeachmentu je stavljena sa strane. Predsednik Trump sada temeljno čisti obaveštajnu zajednicu od tih kadrova duboke države. Koliko je njegovo nepoverenje prema toj zajednici, govori podatak da je na čelo svih obaveštajnih zajednica postavio Richarda Grenela, čoveka potpuno nepoznatog u tim strukturama. Nama je poznat kao ambasador i posrednik, ali u Americi prilično nepoznat, ali to zapravo govori koliko Trump strahuje od te zajednice. Međutim, zanadati se da će ishod ovih izbora biti takav da će predsednik Trump obnoviti mandat, što priželjkuju svi mediji, patriotski, rodoljubivi mediji u svetu, pre svega zbog, znate, retoriku na jednu stranu, dela na drugu, predsednik Trump je delima pokazao da nije čovek rata, barem za sada. Naravno, nećemo da stavljamo ni za jednog američkog predsednika ruku u vatru, ali on je u 4 godine mandata pokazao da je mnogo više čovek mira od svih posleratnih američkih predsednika, za koje možemo slobodno da kažemo su ratni zločinci, bez izuzetka. O tome piše i javno govori i Chomsky. E sad,
Zašto je sve ovo važno i time završavam za nas? Vi vidite da je i na Balkanu u toku jedno veliko prestrojavanje, pregrupisavanje, da je na delu jedna, ja bih rekao, balkanska međurealnost, međustvarnost. Da se ponovo otvara srpsko pitanje. Ono je odjek ovih širih geopolitičkih tendencija u svetu. Ovo što se sada dešava u Crnoj Gori, verujte mi, pošto dobro poznajem tamošnje prilike, ne bi bilo moguće pre godinu dana. Nije sve u ekonomiji, ali nešto je i u novcu. To ću staviti tačku. Dakle, nije sve u ekonomiji, ali nešto i u novcu. Balkanske države, a kad kažemo balkanske, da ne preterujemo, pre svega Srbija, pokušava da nekako artikuliše svoju poziciju. To ide vrlo teško. Mnogo je otpora, kao i u Rusiji, na unutrašnjem planu. Mnogo je, kako bih rekao, neodlučnosti i od ishoda ovih svetskih planetarnih procesa zavisi i naša pozicija. Mi smo prosto tangentalno vezani za ishod tog procesa. Znači, kod nas se na jedan dramatičan način manifestuje ta dilema da li će svet biti unipolaran, a nadamo se da neće, ili će biti višepolaran. I u tom smislu, ako bude višepolaran, a nadamo se da hoće i takve naznake postoje, onda mi imamo priliku da valorizujemo geopolitički svoj vanredan geografski položaj. Ali mnogo toga zavisi i od nas. Kako nam reče onaj ruski ambasador, ne možemo biti veći Srbi od vas, Srba. Dakle, pojavljuje se, i time završavam, jedna vrlo zanimljiva analiza o novoj Jalti. Jalta 2020, koju je izložio pomenuti Igor Panarin, koju neprekidno ponavlja. I zamislite, govori o tome da ukoliko ishod ove planetarne bitke, ovog planetarnog dualizma globalisti protiv suverenista, bude u korist suverenista, on predlaže da se jedna takva konferencija održi 6. juna 2020. godine u Beogradu. Da se tu sastanu Trump, Putin i Xi Jinping i da se tu desi, dogodi nova Jalta. I on smatra da su sve ove opstrukcije koje su trenutno u toku i u Americi, i Rusiji, i u Kini, zapravo težnja globalističkih krugova da spreče održavanje jedne takve konferencije. Dakle, na Beograd se vrlo ozbiljno računa u tim novim projekcijama novoga sveta. I, kažem ponovo, ima mnogo, i to je ono što mi smeta, ima mnogo pesimizma u našoj javnosti. Prosto taj narativ koji dominira kroz javni prostor je pesimistički, šire ga razume se i naši državnici i političari, ali za tim nema potrebe. Svet se ubrzano menja. Naša situacija je, koliko gotovo paradoksalno izgledalo, iz dana u dan sve bolja. Uzmite primer Kosova. Koliko je država povuklo priznanje Kosova? Koliko je država na klackalici? Priznali su, ali bi vrlo rado zamrzli to priznanje. Recimo Egipat, jedna važna muslimanska zemlja, oni koriste taj izraz zamrznućom. A priznali smo, ali eto, pogrešili smo sada, ne možemo baš da povučemo, ali zamrzavamo priznanje. To govori da stvari nisu gotove. Nisu gotove stvari. Da se igra nastavlja. Ja sam pre dva meseca rekao, Gospodo, žao mi je, prevarili ste se, Srbi još uvek nisu poraženi. I šta pokazuju ovi događaji u Crnoj Gori? Baš to. Dakle, da vas podsjetim na ono što sam rekao pre nekih pola sata, 40 minuta, koliko trajemo. Dakle, sva je sreća da čovek ne može da planira, da nama ljudima nije dato da planiramo budućnost. Jer bi ona izgledala mnogo gore. Ima nešto što nam nije dato, prosto nam nije dato.
Tako da vas pozivam da razmislite malo o ovome o čemu smo večeras govorili. To stanje globalne međurealnosti neće dugo trajati. Ove 2020. bićemo sigurno pametniji na kraju ove godine nego na kraju prošle. I mnogi će ishodi biti jasniji, precizniji, onda ćemo verovatno moći lakše da planiramo i našu budućnost. Hvala vam mnogo i divni ste bili kao i uvek. Prijatno.